Dragi naši tangjerosi i budući tangjerosi, za početak srećna vam nova godina, sve najbolje vam želimo. A evo nas i na milongi u Novom Sadu. Ovo je relativno nova milonga, Paravoz, u organizaciji naših dragih Zorane i Biljane. Pa evo, recite nam nešto o ovoj milongi, o ideji, kako ste uopšte došli na ideju da organizujete. Hoću ja prvi. Pa dobro, evo i ja svim tangjerosima i budućim tangjerosima i tangjerama želim u ime milonge Paravoz sretnu novu godinu. Mi smo zapravo ovu milongu počeli prije nekih nepuna tri mjeseca, mislim. Ovo je sada sedma milonga koju pravimo. Dakle, tačan datum kad smo započeli je 10. oktobar, to je za nas vrlo važan datum. Svakog drugog utorka, ali tako? Svakog drugog utorka u Novom Sadu. Datumi za januar su 2. 16. i 30. S obzirom da sam ja relativno nov u tangu, zapravo je ono što je mene u stvari fasciniralo u tangu, prije svega, to je ta lakoća komunikacije koja postoji među ljudima. I ono što je u stvari bio glavni motiv za pokretanje ove milonge za nas je činjenica da u Novom Sadu, u doba kad sam ja počeo, to je možda Biljana će reći kako je to izgledalo ranije, s obzirom da je ona mnogo duže u tangu nego ja. Dakle, u trenutku kad sam ja počeo da plešem tangu, u Novom Sadu je bila jedna milonga mjesečno, što je u poređenju sa Beogradom koji nam je jako blizu, veoma malo u stvari. Tango komuna u Novom Sadu je također jako velika i ne toliko naravno velika kao u Beogradu, ali negdje smo onda, u stvari ja sam eto maštao jedno vrijeme i Biba i ja smo maštali o tome da možda pokrenemo neku milongu, da neke stvari malo probamo da napravimo interesantnijim i da ta dešavanja krenu i u Novom Sadu. Tako da smo sasvim slučajno, u stvari sticajem okolnosti nekih sretnih, u stvari došli na ideju da bi možda dobar prostor bio kulturni centar Lab. Došli smo, dogovorili se sa ljudima iz kulturnog centra, Markom i Ninom, i eto, to je nekako krenulo da živi. Ja se nadam da će ova milonga da ima jako dug vek trajanja i da će ljudi uživati. Ono što su prvi impulsi zapravo za nas i povratne informacije koje dobijamo od ljudi koji dolaze na ovu milongu, to je da su svi vrlo srećni, prije svega zbog toga što se u Novom Sadu dešava nakon duže vremena opet puno stvari, jer na neki način ova milonga je u stvari, čini mi se, pokrenula nekakvu lavinu dešavanja u Novom Sadu, tako da smo mi, eto, sticajem okolnosti ovaj mjesec plesali 7 ili 8 milongi u Novom Sadu, što ja kažem, s obzirom da sam novi, evo Biljana će me demantovati, ja mislim da se to, da se to zapravo ranije nikad nije dešavalo u Novom Sadu, i mislim da je to jedan dobar impuls, evo, i za ovu novu godinu. Mi ćemo se truditi i nastavit ćemo ovo da radimo koliko god budemo mogli, pa vidjet ćemo koliko ćemo trajati. Da, i ovo je taman i ideja svim tangjerosima koji žele da svrate do Novog Sada, da je to utorkom, svakog drugog utorka mogu i da plešu. A reci nam, Biljana, kako si se ti uopšte odlučila da plešeš tango, i eto neke impresije iz tvojih tango početaka i kako je izgledao tango život u Novom Sadu tada kad si ti kretala? Ja sam prvo počela da plešem, mislim, od malena, od folklora pa nadalje, ali što se tiče ovako te, da kažem, rekreativne plesne priče, ono, salsa, bachata, kizomba, i tako slučajno sam odplesala na neku pesmu kizombe neki ples za koji ja nisam znala koji je, i kad smo završili, moj partner i ja, ja kažem, šta je ovo? Kažem, to je tango. To sam ja. I tako je počelo. Mislim da je to bio neki petak i da sam ja od ponedjeljka već krenula na časove tanga, i tako je bilo. Da, pa inače neki ljudi smatraju da je kizomba ukradeni tango, jer ima dosta koraka i dosta figura u stvari iz tanga, tako pa, da... Pa svakako nazivaju, da, ali recimo afrički, ti kažeš ukradeni, kako god. Da, pa ima ona čuvena pesma Mil Pasos koju igraju jedna crnkinja pesma, u belim pantalonama, i ja kad gledam, ono je ukradeni tango, ima dosta figura iz tanga koje su, samo koriste kukove. Ali dobro. Pa dosta kizomberosa isto tako je počelo da uviđa neku vezu i da dolazi na časove tanga, tako da negde smo se i pomešali, ono, salserosi, kizomberosi, tangjerosi.
ali u svakom slučaju, tako je, što više plesa, to vam svima želimo u novoj godini i što više milongi, dešavanja plesnih, to svakako... Zagrlja, bezbrižnih trenutaka. Tako je to, inače tango povezuje ljude i ovde evo već vidimo jedna vrlo domaćinska atmosfera, ono kao da smo došli na neku žurku, a ono tango. Tako da super za ideju, svaka čast, želimo vam sve najbolje i da vam ova milonga ono postane tradicionalna. I eto da opet imamo neki razgovor, na primjer za 5 godina, ono kao... Ja se nadam da će biti, nadamo se da će biti, da. Eto, dragi naši tangerosi, budući tangerosi, ko nije mogao sada dođe, za 2 utorka, drugi utorak od sad, dođite na milongu, para vos. Ćao! Ćao!